Poštovanje, dragi gledaoci, i ove srede za vas ekipa Gradske M televizije prelistava novi broj sremskih novina. Na naslovnoj strani fotografija koja pokazuje humanost. Staropazovčani su u nedelju organizovali akciju prikupljanja pomoći za Stefana Subotića iz Bele Giša, koji ima samo 22 godine i boluje od leukemije. Bravo za Staropazovčane i jako je lepo kada vidimo mlade koji vode računa o svojim sugrađanima i pokazuju humanost. Takođe, Sremske novine u ovom broju su se bavile i projektom javno-privatnog partnerstva na teritoriji grada Sremska Mitrovica. Trenutno je započeta zamena javne rasvete i to u sremsko-mitrovačkim selima, Jarku i Šašincima, a zatim se projekat nastavlja i na ostale gradsku i seoske sredine. Tu je i priča o Portugalcu iz Pariza koji je dom pronašao u Pavlovcima, jedini migrant sa evropskim pasošem, o ovoj temi na stranici broj 6. Da vidimo još koje su to teme koje su obrađivali kolege iz Sremskih novina. Svakako da je petak 21. avgust bio značajan za sve sremske lokalne samouprave jer je u većini formirana vlast, a Sremska Mitrovica je dobila novog predsednika Skupštine i upravo su teme izveštaj sa ovih sednica na prvim stranicama Sremskih novina, pa je tako Slađan Mančić i dalje na čelu opštine Ruma, Vladimir Gake i dalje predsednik opštine Inđija, a Ilija Nedić, kao što sam već rekla, na čelu Gradske skupštine u Sremskoj Mitrovici. Đorđe Radinović je izabran ponovo za predsednika opštine Stara Pazova, a promene su se desile u Pećinačkoj opštini. Siniša Đokić je novi predsednik opštine Pećinci, a Dubravka Kovačić-Subotički ostala je predsednica skupštine. Tu su i hronike iz lokalnih samouprava u Sremu. Sofija Belotić donosi priču i sa naslovne strane, jedini migrant u Srbiji sa evropskim pasošem. Nažalost, zbog koronavirusa otkazan Zlatni dan vina u Sremskoj Mitrovici. U Rumi je mehanizacija stigla do centra grada. U pitanju je rekonstrukcija ulica 15. maj i 15. avgust. Ono što je važno jeste da su socijalisti u Beočinu preuzeli vlast, a Mirjana Malešević-Milkić je izabrana za predsednicu opštine Beočin, dok je Zoran Semenović izabran za predsednika opštine Šid. Tema broja, odnosno pitanje za sve čitaoce, bilo bi kako bi u epidemiji trebalo organizovati nastavu u školama, a šta su čitaoci Sremskih novina rekli, to ćete pročitati u ovom broju ovog regionalnog nedeljnika. U Čalmi je obeležena socijalistička seoska slava. Ne smemo zaboraviti svoje pretke. To je sveta tradicija naših očeva i dedova. Mi možda ne možemo uraditi ono što su oni, ali možemo da se sećamo i pričamo našoj deci o tome kako je sloboda koju danas uživamo izvojevana, o žrtvama koje su pale. U to vreme narod se borio za slobodu i nije žalio svoje živote. Zato takvu tradiciju treba da čuvamo i prenesemo je našim najmlađima, rekao je za Sremske novine Đorđe Čavić. Evo i fotografije sa obeležavanja seoske slave u Čalmi. Još jedna lepa priča, Nemanja Milošević donosi nam priču o pola veka ljubavi između Radomira i Jevice Živković. Ljubav, razumevanje i malo popuštanja, kažu, to je način da se proživi 50 godina sa nekim. Slagali smo se lepo i to je jako važno kada se ljudi razumeju. Naravno, bilo je i svađa. Tokom 50 godina zajedničkog života normalno je da dođe do nesuglasica. Ipak i to se prevaziđe. Malo se raspravljamo, a na kraju ja popustim i problem rešen, kaže za Sremske novine Radovan Živković. Čini mi se da je u većini bračnih zajednica tako da muškarac popusti. Ruma, kombinovana nastava od 1. septembra, nastava i u školi i od kuće. Kako su se rumske srednje i osnovne škole organizovale i kako će izgledati nastava od 1. septembra na stranici broj 19. Kao što smo već najavili, treći projekat javno-privatnog partnerstva u Sremskoj Mitrovici, zamena javne rasvete, posao počeo u Jarku i Šašincima. Svakako svi gledalci koji prate Gradsku televiziju su već i ispratili ovu vest na našem kanalu.
Tu su i vesti iz sporta. Radnički iz Sremske Mitrovice u prvoj ligi Srbije je odigrao svoju prvu prvenstvenu utakmicu u gradu na Savi kao domaćin na stadionu Srema, nažalost, još uvek, ali je Radnički izgubio od Radničkog iz Pirota sa 2-1. Izveštaj sa ove utakmice na stranici broj 30. I poslednja strana, reportaža, Rade Bajagić biciklom obilazi region, za sve je potrebno i malo ludosti, kaže ovaj mladi Mitrovčanin. Lično više sam se bazirao na obilazak Srbije i njenog nasleđa. Definitivno sam više opredeljen za naš domaći turizam. Obilazak manastira, tvrđava, reka, planine i jezera može da bude prilično zanimljiv i mislim da niko nema razloga da se preterno nervira što ove godine nije mogao da ode na more. Mnogo toga što bi se trebalo obići postoji kod nas, a jedinstveno je u svetu, kaže Rade Bajagić. Tekst potpisuje mladi Nemanja Milošević. Eto, ovo je bilo ukratko prelistavanje sremskih novina. Ukoliko su vas neke od tema zainteresovale, znate već moj savjet, otiđite do prvog kioska i kupite novi broj ovog sremskog nedeljnika. A ekipa Gradske televizije vam šalje veliki pozdrav.